Kad su udarne bušilice ili šafelice u pitanju, moj izbor je između ostalog Milwaukee m12 feed. Mala, zgodna, kompaktna, snažna, što je najvažnije. E sad, ovu mašinu ste već imali prilike da vidite pre više godinu dana na mom kanalu, ali tad sam je tek kupio, pa i to je bio moj prvi susret sa mašinom ovog tipa, znači sa udarnim šafelicama. Pre toga sam radio sa klasičnim bušilicama i sa njima sam šafio. A sad šafim isključivo sa njom, pa čak i bušim sa njom. Ne konkretno s njom, sa drugim modelom, ali hoću da kažem sa udarnom bušenjem, zato što se pokazalo kao bolje rješenje zbog broja obrtaja. E sad, znači, mašinu sam kupio novu, koštala je negde oko 42-3 hiljade kod mog drugara Vlade u Varmeđa prometu u Sremskoj Mitrovici. 2 godine garancije i treća dodatno, ako se registruje na Milwaukee-ovom sajtu, to je sad klasika postala, svi tako funkcionišu. Znači, u paketu se dobije mašina, 2 ove baterije od 2 ampera i Milwaukee punjač M12. E sad, ovo super funkcioniše, ali da ne bi punio često baterije, mada one drže dosta, znači ova jedna baterija može da vam obezbedi 2-3 dana sigurno kvalitetnog rada. Ja sam sebi uzeo novu novcatu, znači najjaču moguću bateriju koja postoji za M12 program od 6 amperi. Naleteo sam povoljno na novu oglasima i nisam mogao da odolim. E sad, šta tu može da se kaže? Mala, kompaktna, znači 13 cm dugačka, 19 cm visoka i veoma lagana. Kažem, zgodna je, ne zamara ruku kao one velike od 18 V, što meni u principu nije potrebno. A imam i takve, samo drugog proizvođača. Šta može da se kaže, ne, sad ću malo da prepisujem. Znači, teška je, malo jače nešto od kilogram, znači, tako reći, ne oseti se. Ima 4 moda zavrtanja. U prvom, najsporijem modu ide od 0 do 1300 obrtaja, u drugom modu od 0 do 2400 i u trećem modu od 0 do 3300 obrtaja. Četvrti mod je posebna priča, on isto ide do 3300 obrtaja, ali on drugačije funkcioniše, a i to ću da objasnim. E sad, ide od 0 do 4000 udaraca u minutu. Ima standardan hex prihvat i ima čak 147 Nm snage. Za razliku od klasične bušilice koja ima 44, ona ima 147. Znači, ne treba da pričamo onda koja je to snaga i koja je to sila. E sad, ono što se meni kod nje dopada, osim što je lagana, mala, zgodna, jaka, je ovaj hex prihvat i što sad brdo dodatnog alata ima na taj hex prihvat, recimo burgija, i može da se buši s njom. Mnogo brže nego sa klasičnom bušilicom. Onda postoje ove pljosnate burgije, to za nju ne predstavlja problem. Evo. Zbog broja obrtaja ona će to uraditi bez problema. Šrafljenje također. Ajde sad ovo samo malo da oprašim. Znači bez muke. Mada ja najviše volim ovako sa ovim samostalnim dodatkom, znači od 50 mm. Jedini nedostatak toga je što nema magnet. Ali recimo kad sastavljam kutije, kuhinjske elemente i tome slično, magnet mi nije potreban, jedino kad se šrafe, kad šrafim šarke i klizače i to, onda mi je potreba, onda stavim ove. Znači evo, bez njega isto, nema razlika, ali to su za udarne šrafelice specijalno
špicevi. Ovdje imam jedan komplet tog tih špiceva. Raznorazni, znači sve to tu ide. Postoje i ovi za matice. On isto može. I šrafi. Tako da pokažem, 147 njutna sila. Čuda. Pravi. Zgodna jedna kutija, jedna stvarčica koja i sve stane u nju. Da ne nosam po kojekakvim kesticama, kutijama, svašta sam se nagledao, svakako nose kutijama, kojekakvim kartonskim kesticama, svemu, ovo je stvarno jedno kulturno pakovanje. I sve tu stane, sve što vam treba, sve tu stane. I ima da se kupi i ova varijanta i još 5-6 raznih varijanti što se tiče Milwaukee-a. A naravno svi proizvođači imaju to, tako da u moru svega toga naći ćete sigurno nešto što vam se dopada. E sad, šta još mogu da kažem za to? Znači, to su ova tri moda što sam pričao. Znači, prvi mod najsporija. Drugi mod, to se mijenja tako što se ovdje stisne u sredini dugmence. Malo brže. I treći mod. I četvrti mod najizgled isti kao treći, ali nije. To je onaj takozvani mod za samo narezujuće šrafove, gdje on ne dozvoljava da šraf kad dođe do kraja provrti, nego uspori. I sad ću to i da pokažem ako bude htio da radi sa šrafom za drvo. Znači, to je to. Ali eto, da pokazat ću u svakom modu kako radi. Evo prvi mod, najsporiji. Evo ovako to ide. Trebamo dosta vremena, ali to nije namijenjeno za ovaj vid spajanja. To je namijenjeno za nešto drugo. Evo sad ćemo prebaciti u drugi mod. To je već znatno osjetnije. Mnogi majstori konkretno i završu na drugom modu, ja završem u trećem. Nemam sad neko posebno objašnjenje zašto radim, jednostavno stavio sam od početka na treći mod, najbrži, najjači, i tako radim. Da li je ispravno, da li nije, ne znam, meni funkcioniše. I evo sad ću pokazati kako funkcioniš na trećem modu. Kratko i jasno. I četvrti mod, znači pokazao sam, ali ajde još jednom. Znači, to je za te samonarezujuće. Oni su uvijek problematični jer hoće da, što kažu, da oblazne ili ti da provrti. A ovaj mod to ne dozvoljava. I to naravno nije nešto što je Milwaukee izmislio, što samo na on ima. To naravno imaju sad sve novije i, da kažem, malo kvalitetnije mašine. Nemaju ga sve naravno, ali sve novije imaju. Recimo, ja imam ovaj Milwaukee, ovaj Makitin DTD 154, on ga ima. On ima isto više modova. Neću sad o tome mnogo da pričam, prikazat ću njega od nekoj sljedećoj prilici. Recimo ovaj DTD 155, on ga isto ima. Znači, isto to. Znači, oni imaju. E sad kažem, nemaju svi, oni stariji modeli, poneki, neki stariji imaju, neki nemaju, ali dobro, nećemo se sad s tim previše zamarati. E sad, da li još nešto imam da kažem što se tiče toga, kažem, već sam ga bio predstavio, ali to je bilo nešto sasvim novo za mene, pa nisam znao ni šta bi rekao o njemu. E sad, že posle više od godinu dana imam kompletnu sliku šta mogu sve da radim s njim, šta ne mogu. Znači, jedna mašina koja je sposobna za sve. Znači, nije bilo za tih godinu i nešto dana da sam nešto hteo da zavrnem ili da odvrnem, a da on to nije mogao iz nekog razloga. Tako da mogu da kažem da sam veoma zadovoljan. I mogu da kažem da ga preporučujem svima, prvenstveno zato što je mali,
zato što je zgodan i zato što posjeduje veliku snagu. Recimo on ima 147 Nm snagu, 12 V je alat, a Makita 155-ica, DTD 155-ica, 18 V alat ima 140. Dve mašine koje su prilično, eto probao sam u radu, prilično su jednake. Jeste da sam očekivao da će ona da radi malo bolje zato što je 18 V alat. Nisam je probao pre nego što sam je kupio. Ali to je ona čuvena problematika što to nigde nije dozvoljeno, nigde ne može da se proba, nigde ne može da se pogleda neki videoklip gdje je prikazano to naravno na našem jeziku, jer ja mogu da gledam na stranom jeziku te videoklipove i gledam, ali ne mogu da razumijem ja baš svaku sitnicu to što oni objasne. Da sam mogao da razumijem sve, vjerojatno ga ne bi kupio. Ali sam ga kupio u nadi da će biti dobar, pošto sam računao negdje logično, po mojoj nekoj logici, da će biti dovoljno, da će biti malo jači od 154-ke, pošto je kao sljedeći model 155-ica, ali nije tako, slabiji je. 154-ka ima čini mi se 165 N i to je znatno veća razlika. U brojkama to ne izgleda mnogo, ali u snazi to se osjeti veoma. Hoću da kažem, ne fali njoj snage, njima ne fali snage u odnosu na neke jače. Za ovo što ja radim, to je sasvim korektno, ne sasvim korektno, nego i više nego korektno, ima sasvim dovoljno snage, ali hoću da napomenem samo da postoje mašine koje imaju mnogo više snage. Kao na primjer, Milwaukee Fit 2 M18 koji ima 235 N snage, znači taj pojede sve živo. E sad, ja se nadam, veoma uskoro u radionicu će mi stići M18 Feed prve generacije, pa ćemo njega prikazati. Eto, nadam se da sam sve rekao, pa ako sam nešto propustio, ako sam nešto još trebao da kažem, vi slobodno opomenite me u komentaru. Pohvalite ako vam se sviđa, ne bi bilo loše da neko kaže neku lepu reč. I to je to. Nemam više ništa specijalno da kažem. Znači, preporuka za mašinu. Ako možete da priuštite, nije jeftin alat, ali zato isplatit će svaki svoj dinar uložen u nju. Znači, pravi kvalitet. Nemojte da žalite. Eto, toliko od mene. Pozdrav i vidimo se uskoro.